Zdravo, dragi moji, nadam se da ste dobro i da se lagano pripremate za Uskrs. Evo jedne ideje, jednostavne i lake, za farbanje uskršnjih jaja. Ova jaja sam farbala sa bojama za kolače. Sada ćete to videti kako sam uradila. Ovo su domaća jaja, nisu izbeljena, prirodna su. Baš su zanimljiva. Stavit ću ih u ovu šerpu. Tu sam sipala hladnu vodu. Stavit ću jaja, vodu ću posoliti i stavit ću da se kuvaju na umerenoj temperaturi da ne bi popucala. Mada ovo su domaća jaja i ljuska je veoma čvrsta. Ovde sam stavila 5 čaša za 5 boja. U svaku čašu sam sipala do pola hladnu vodu. Zatim ću u svaku čašu da sipam po jednu kašičicu sirćeta. Ja sam odabrala 5 osnovnih boja, zelena, plava, crvena, žuta i narandžasta. Sada ću sipati, to je boja u prahu, i po 2 kesice ću sipati u jednu čašu. Evo ovako. I to ću sve dobro izmešati da se boja istopi. Kada se jaja skuvaju, sačekat ću da se ohlade, pa ću onda po jedno jaje ovako stavljati u svaku čašu i gledat ću otprilike koliko ću držati u boji, u zavisnosti do željene nijanse. Ja sam 5 minuta držala svako jaje, evo vidjet ćete posle 5 minuta kakva je boja. Evo vidite da to vrlo brzo prima. Evo posle 5 minuta ovako izgleda. Baš onako prilično jako. Sada ću izvaditi na ovaj papirni ubrus da se ocede. Ovako stavit ću na drugi papir suv da se osuše. I naravno stavila sam još jednu turu. Isto ću tako 5 minuta i izvadit ću iz boje. Evo pogledajte, stvarno izgledaju fantastično. Sada ću na svako jaje da zalepim sličicu. E sad, može da dođe u obzir sličica i ne mora naravno. Mogu se samo premazati jednostavno uljem zbog sjaja. Meni su bila simpatična ova jaja ovako sa sličicama, pa sam tako i sve zalepila. Evo ovako izgleda. Sada ću onako komadićem vatice premazati uljem. Evo ovako izgleda, stvarno su fantastična i preporučujem vam, ako farbate sa ovom bojom za kolače, da jaja budu svetlija ili bela. Onda je efekat baš onako pravi. Baš su atraktivna i interesantna. Nadam se da vam se dopada ovo jednostavno farbanje jaja. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!